Ne plašite se, sve će biti u redu. Naučit ćete da pišete i da držite sunđeri kredu. Čućete i školsko zvono, jer ono zvoni bez greške. Zazvoni uvek kad ti treba, kad pišeš zadatke teške. Upoznaćete drugo, drugarice iz škole, pa će đaci prvaci najviše da se vole. Naučit ćete azbuku, čitat ćete kao i šale, a učiteljice sa vama svuda će da se hvale. Znaćete sve o mravu, o polju i o mačku. Učit ćete i o lavu, o mišu i o maslaku. Učit ćete o kiši, o suncu što nas greje. Znaćete sve o zimi, o snegu kako veje. Učit ćete o reci, o rečima iz knjiga. Čitat ćete o meci, mizu i bez briga. Bićete i vi, đaci, veliki i stari, a svi sa vama u školi bit će dobri drugari. Bićete lepi, bićete zdravi, ko slatka jabuka, slatki i rumeni. Ovo je dečiji dvorac pravi, dobrodošao narode mali.